U osnovnoj školi Sveti Sava otvoren je 10. po redu Medijanin festival posvećen dečjem stvaralaštvu i stvaralaštvu za decu. Festival je i ove godine okupio veliki broj dece. Svi lepo druže dok pesnici pevaju svoje, recitaju svoje pesme. A da li te ovo inspiriše da možda čitaš više pesama, da sam pišeš? Imam kod kuće jednu knjigu koju čitam retko. Pisti za decu su i ove godine bili u prilici da se obrate svojoj najvernijoj publici. Ovakve manifestacije za decu imaju veliki značaj danas, kada dečje stvaralaštvo polako nestaje. Dečije stvaralaštvo je voz druge klase. Nažalost, godinama je kod nas tako i stvaralaštvo namenjeno deci je takođe. No, drago mi je da postoje ovakvi festivali. Organizator je gradska opština Medijana. Radovi mladih stvaralaca dobiće i svoje štampano izdanje. Ono što takođe mogu da kažem da će biti publikovani radovi naše dece i mi smo ga nazvali zbornik radova, tako da će biti štampan u nekoliko stotina primeraka i na ovaj način ćemo se odužiti našim mladim stvaralcima. Festival će trajati 2 dana. Najmlađa publika moći će da uživa u kulturno-zabavnom programu na nekoliko lokacija gradske opštine Medijana.